Konferencija koju je ove godine organizovao list danas, posvećena energetskoj efikasnosti, predstavlja po meni i dakle, Agencije za energetsku efikasnost Republike Srbije pravi primer kako mediji i medijske institucije i asocijacije mogu da pomognu širenju svesti o značaju energetske efikasnosti, ja ću dodati i o obnovljivim izvorima energije, pošto se i time bavimo. Mislim da je konferencija izabrala pravu temu, temu koja je vrlo aktualna u svetu i zbog trenutne energetske krize i zbog prihvaćenog stava u najrazvijenim zemljama, pa i u onim drugim sveta, da je energija nešto što ima izuzetno veliku vrednost i da racionalno korišćenje energije predstavlja pravi resurs za održivi razvoj i uopšte za savladavanje trenutne ekonomske svetske krize. Bilo je i čuli smo kakva su iskustva stranih zemalja, onih koji su dosta ranije krenuli sa implementacijom programa energetske efikasnosti, kao što su Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija i Holandija. Čuli smo šta se radi u Srbiji, koji su problemi, koji su načini prevazilaženja tih problema i preduslovi da bismo mi pokušali da se pridružimo tim zemljama. I mislim da je dobro što će sve te ideje, svi ti, da kažemo, predlozi i iskustva biti publikovani i doći do šireg kruga čitalaca, odnosno i do najšire javnosti.